Lazio, a može biti i Trabzonspor sa kojim je igrala Crvena zvezda. Uglavnom i sva buduća fudbalska uzbuđenja, i kad su pobede, i kad je nerešeno, i kad su nažalost porazi, sve to mnogo lepše padne i interesantnije da se prati u najboljem društvu, u najbližem MaxBetu. Sport je život. Sport je život. Život je igra. MaxBet. MaxBet. Poliklinika Dr. Nikolić, na čelu sa docentom...